Pa nije ništa novo da je naš vodovod dobra firma i da građani Pirota piju dobru, kvalitetnu i zdravu vodu, ali mi nismo samo zadovoljni i uvek treba da napredujemo. Tako da smo sada obišli srce jednog novog sistema, pre svega kada je u pitanju kontrola, monitoring i upravljanje sistemom. Videli ste da se iz ovog centra može da se upravlja skoro svim, ne baš i svim, crpnim stanicima i pumpama u gradu na svim izvorištima, što je viši nivo upravljanja i viši nivo kvaliteta i prate se direktno razni parametri. I ono što je još bitnije, može mnogo brzo da se reaguje ako neki od tih parametara uđu u zonu nedozvoljene vrednosti. Pored toga, ovde će se uložiti nekde oko 1 milion evra u dalju rekonstrukciju, dalju modernizaciju sistema, a to znači da će se obnoviti stanica u smislu da nećemo u budućnosti imati nikakve probleme sa mutnoćom koji se javljaju u slučaju velikih kiša. Mi jedino taj problem imamo kad je pijaća voda u Pirotu u pitanju. Na svu sreću i hvala Bogu da nemamo druge probleme poput teških metala, nedozvoljenih sastojaka, nitrata i tako dalje, tako dalje. Onda bih morali to hemijski da tretiramo, dakle Piroćanci piju vodu koja samo prođe kroz filtre, ti filtre su u stvari pesak, otkloni se mutnoća i tretira se hlorom i to je pijaća voda. Nemamo fabriku vode, nego imamo jedne prerađivačke kapacitete. Vi takođe znate, javno zna da je u proteklom vremenu puno uloženo u zamenu vodovodne mreže, menjaju se azbestne cevi, to se radi u kontinuitetu i u gradu i u selima, evo sada se menja kompletna vodovodna cev sa svim priključnim cevima u selu Poljska Ržana, posle toga će biti u ulicima Dragoljuba Milenkovića, Partizanske i nosioca albanske spomenice. Pored toga već 10 km mreže je već zamenjeno i ukupne investicije koje ćemo mi imati u saradnji sa nemačkim partnerom KfW-om kada se završi ovih 1 milion evra će biti na nivou 3 miliona evra, od toga je 1 milion evra donacije, 2 miliona su meki krediti koji vodovod uspešno vraća. I ja mislim da modernizacijom, završetkom svih ovih radova, ostaće da se malo više posvetimo onom drugom delu, to je kanalizacijama, da ni tu ne propuštamo priliku da radimo. Očekujem da ove godine odmaknu radovi na uvođenju kanalizacije u selu Izvor, da sledeće godine pokušamo i da smognemo snage da krenemo u selu Perilovac i onda ćemo zaista po svim parametrima biti u samom vrhu, ako ne i najbolji grad po vodosnabdevanju i opremljenosti kanalizacijama u Srbiji sigurno. A kad izgradimo ono što želimo i što takođe ne zavisi više od nas, postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda, onda ćemo to sigurno i biti. Ono što vi izdvajate uvek kada govorite o infrastrukturi komunalnoj, to je da nama preostaje još samo da uradimo onaj projekat fabrike prečišćavanja vode. Da, upravo sam to rekao, dakle to više ne zavisi od nas. Mi očekujemo da u toku ove godine dobijemo zeleno svetlo, da smo na listi gradova koji rade prečišćavač, da se ove godine odredi projektni zadatak i eventualno taj projektni zadatak izradi, a da sledeće godine bude raspisan tender i bude odabran izvođač radova. To je posao negde između 6 meseci i godinu dana, iako je opseg investicije oko 10 miliona eura i siguran sam da kada to budemo završili, da ćemo sve ekološke probleme kada je u pitanju vode rešiti. I da ćemo naravno nastaviti samo neke detaljnije uređenja oko bujičnih kanala, potoka, promene i dalje vodovodnih cevi tamo gde nismo menjali, bolje snabdevanje vodom sela i tako dalje.